Dobar dan, ja sam Ivan, ovo je moja škola, osnovna škola nad Lipom. Ja volim ići u školu, volim učiti i igrati se. Upoznat ćemo moju školu. Ovo su moji prijatelji. Imamo svoju web stranicu. U školi se družimo i zabavljamo se. Učimo. Kod učenja koristimo računalo. Računala nam omogućuju brže i lakše učenje. Naša želja je da u svakoj učionici imamo računalo. Na čemu? Molimo vas, pomozite nam u tome. Hvala vam!